To je Rudina. Rudina? Rudina, planina Rudina. Sela. Gde ide ona, odakle se pruža? Pa pruža se od ovaj dole Šanac prema Radiševac, pa ide tamo skroz do... Pa to je negde kao rasnički deo. Rudina? Da, bome, da. A Suva planina je sve to? A Suva planina je ona tamo... To tamo? Tamo, tamo su se vidi. To je Suva planina. Suva planina, ovo je Rudina? A ona je stara planina, tamo su se vidi. Kako sad? Evo, evo ovaj... Odakle, čekaj mi, gde smo, gde je Pirot? Pirot je tako. Pirot je tu, a ovo je stara planina? Jeste, ona je tamo stara planina. Ovo je Rudina? Jeste. Ovo je Suva planina. Suva planina. Ona, ona ide tamo, ide faktički i begaju tako. Čekaj, to je zapad, ovamo će sunce. Tako je, a? Tako je, tako. Zapad, da, Pirot je tamo. Tako je, tako. Upravo se. Da, jeste.